Znam ja kako izgleda tvoje dete, za razliku od tebe. Gde? Jebao sam ti ženu. Probao sam da te skenjam na robiji. Hej! Kad si izašao? Razbucao sam ti imovinu. Ugojio si. Oterao klinku. Dete, nema oca. Ideš? Gde mi je dete? Pitam! Prijatelj si mi, ja sam zasrao. Ti se ni ne sećaš. Halo? Ja sam. A ko to ja? Ćuti! To je ta čuvena teška reč, pijana. Ti si bebo alko, da ti kažem. Znam ja još mnogo, samo ne mogu da ti kažem.